dok su Dalila Dragojević i Filip Car ćaskali ispred izolacije, Dejan je odlučio da sebi pruži drugu šansu i uživa u ovom zadatku u komu je par Sandra Rišić. On je rešio da je se poseti i bolje je upozna, a pevačica mu je pričala o svom poslu, zaradi i dobrim stranama onoga čime se bavi, dok se Dejan oduševio njenim pričama. Naporno je to, rekao je Dejan. Ja to volim. Bude tu svega, čašćavanja, bude tu jako zanimljivo, govorila je Sandra.